Češnika. A prijavno. Evo, nemoj samo da gledaš. Kako maša? Čekaj, Deja, pa Deja grizi kad dođe, nemoj mene. Ajde, ćao Dejo. Ćao Dejo. Veliki pozdrav za direktora. Aj, stavi ga tu da mu pokažemo koliko si porasao. Ajde, jesi porasao? Evo ovako, Dejo, mi ti čistimo govno tvojem psu. Zato što tebe nema da to radiš. Jesi mi donio bocu? Velika vam hvala. Hoćeš li? A? Ajde. Šta radiš s bocom? Ma daj mi tu bocu, šta će to? Daj. Samo polako, nemoj se protrgnuti. Gdje je ovako tvoj kučak šeta bocu? Jel šetaš bocu? Dođi. Što je ovo? Ćao.